moja obaveza bila da spremim igrače, da zaštitim igrače u celoj ovoj situaciji. Mislim da je mnogo merodavnije da ljudi koji su gledali ovo sa strane, koji nisu bili direktni učesnici ovoga danas, da oni analiziraju. Ja opet, kao neko ko odgovara za ono što se, kako se ponašaju moji igrači, koliko su oni danas želeli, ja samo kažem, oni su bolji nego što su bili jutros. Meni je samo žao, ja bih volio da sport bude sport. Ja ću uvijek da čestitam protivniku koji je bolji, to jeste suština, ali uvijek znam da se i druga ekipa sprema isto kao i mi. I da postoji ovakva energija, ovakva draž, to je nešto što jeste sport, da probudi neku emociju. Ja čestitam igračima za odnos, čestitam igračima za stav, za karakter i da ispoštovanje svega onog što su oni 7 dana radili, da bi danas pobedili, zasluženo pobedili i da postanu bolji igrači. Sve ostalo ne želim da komentarišem i ja samo nadam da niko od igrača ne umisli, sve su oni odradili, nije smirili su se, nisu napustili teren, jer opet znam, naša obaveza da igramo, to jest igrača da igraju, moja obaveza da ih organizujem, a postoje drugi stvari, onako drugi ljudi koji odgovaraju za neke druge postupke. Ja i kad sam došao prvi put, svi su mi satkani devoci. I ja znam koliko njima je teško i znam koliko su oni želeli, zato što sam ja bio s njima pre utakmice, sočanici, vi ne znate kako su oni bili skoncentrisani. I to je ono što mene boli, što naravno ćemo mi prenoćiti, naravno da će sutra novi dan, hoće se zaboraviti, nažalost. Ali kažem opet, evo da se prvo smirimo, da stavimo tačku na ovo više, da se više javno kaže koliko klubova ispada, koliko ne ispada, i onda će svima biti lakše. Jer ja opet kažem, mi smo jedna strašno talentovana nacija, sport, sve grane sporta u Srbiji, to je naš najjači brend i stojim iza toga, jer smo mi ultra talentovani. A kako motivisati nekoga? Ja stvarno ne ljutim na te sudije, oni su opet odradili svoj deo i nema ljutim. Jednostavno, ja vam stvarno kažem, čestitamo, idemo dalje. Ja ću se trudim da ih motivišem, da bi prevazišli sebe, da se spremimo za ponedeljak. Ajde prvo neka provedu sutrašnji dan, sutra veliki praznik sa porodicama i vidjet ću. Mislim, ja opet kažem, zadovoljan sam, na kraju mi je drago i što nismo izgubili. Da se razumemo i to je za respekt. Žal mi je što nismo dali gol, ja sam im čak rekao u jednom trenutku, momci, danas ćemo ga mi dati 90. Verovao sam do kraja i oni su verovali, nije ušlo, ali kažem, oni su sigurno bolji igrači, su izašli iz zone komfora, jer su dali sve ono što su imali u sebi, zašto nisu ni znali da imaju. Ja im još jedan počestitam ovako javno i naravno se nećemo predati.